Samozvanom proroku iz Južne Afrike koji tvrdi da je oživeo umrlog čoveka preti tužba grupe tamošnjih pogrebnika koji navode da su bile izmanipulisane. Evo i peti misteriozni podatak o ovom neverovatnom događaju. Pastor Alf Lukau je poznat po veoma estraditivnim službama, ali jedan od poslednjih snimaka koji se pojavio na internetu izazvao je veoma burne reakcije, jer prikazuje navodnog mrtvaka koji na pastorov poziv ustaje iz kovčega i hoda na zaprepašćenje gomile prisutnih. Pastor tokom službe ima čitavu organizaciju oko sebe, tako da sve liči na skupi cirkuski šou, počeo od orkestra, zlatnog mikrofona sa cirkonima i narikača. Međutim, pored ismevanja na društvenim mrežama, snimak ovog navodnog vaskrsnuća naišao i na veoma ozbiljne kritike, jer je reč o opasnoj manipulaciji. Čuda ne postoje, ali očeni ljudi žele da veruju u njih. Ovakve stvari su izmišljene da bi nesrećnim i beznadežnim ljudima izvlačili novac, saopštila je Komisija za promociju i zaštitu kulturnih, religijskih i jezičkih zajednica. 3 pogrebne kompanije koje tvrde da su izmanipulisane kako bi bile uvučene u prevaru, sada pokreću postupak protiv popularnog pastora. Navodni članovi pokojnikove familije saopštili su jednoj od kompanija da su imali spor sa drugim firmama za pogrebne usluge, tako da su želeli da iznajme naš prevoz. Nismo obezbedili kovčeg, niti je pokojnik bio u našoj mrtvačnici, tako da nismo imali uvid u umrlicu i druge neophodne papire, saopštili su iz jedne od njih. Crkva pastora Lukua nije odgovarala na pozive novinara. Da li vam ovde sve liči na nešto potpuno normalno i prirodno, ili možda ipak ne? Procenite sami. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na ovaj kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.